izubirao me, povredilo me. Dobro, da. Ispalo kao da je već jedva čekao da mene. Nije to tako nije pomenuo da idemo spamo. Zano, ja bi to, ti znaš, me bi to prva napomenula. Prva. Viš sam ja potencirao. Ovde svi parovi idu u izolaciju, idu i spavaju zajedno. Meni izgledalo kao da je već čekao da ode i da samo da se skloni od mene. Odmori. Da. I mene je to jako povredilo. A on toko ne može da ukapira onda. Ti samo nemoj da ga više nije.